Einen wunderschönen guten Abend, sehr geehrte Damen und Herren, spezielle schöne Grüße aus Graz, Österreich, speziellen Postdraft, nein, spezieller Postdraft von Zina Josef iz Vijena, Austrija, za svoju majku Mara, čestita i 55. rođendan, srećan rođendan i sve najbolje i želi. Spezielle schöne Grüße von Senga, Sebricanowski, Jack Bullitt, aus Graz, Österreich, hey! Vrijeme brzo prošlo, od lana v odlan, staro društvo došlo, srećan rođendan. Podigli smo čaše, svi u tvoje zdravlje, muziku pojačaj, počinje slavlje. Ne ti osmej lice krasi, to ti želim ja, da nam živiš i da slaviš još 100 godina. Nek ti život bude srećan kao ovaj dan, da nam živiš i da slaviš kao rođen dan. Ćao, čao i wünsche euch eine wunderschöne Geburtstag und alles Gute. Ćao, čao.